Marina, oni su braća. Odsvirani i pomlađeni. Još žurka nismo poneli takav film. Enak onaj glupi žurko. Ćao! Daleko na kameri koliko je bilo. Viću, ovu ćemo staviti pozadnju gospodinu. Ovo ovdje se stavi. Stavi je ovdje. Ajde, može. Stupaj tu. Kad će čira? Vidi! Götürme Kinez'e. Büyük okul. Jao. Još malo će biti, bit će više njih nego nas. Znači da ustaviš i da staneš na tu klupu, znaš? Šta skačeš? Što nije? Sedne žena ovamo, mislim da nije pametno sedne ovdje. Daj uzmanji video, zar ne? Znam ja da će to ovako si držati. Ustani slobodno. Može da je Da, da. da ti sedneš meni krilu, a? Da mašina. Loš moment. Trebala sam s njom jako. Trebala sam ja da hodem se možda
Ali ne dole. Samo da vidim drugo. Ne smeš. Kako se zove ovaj crveni koš? Tata. Evo ga ide. Znači, gdje ćeš? Gdje ideš? Tata, doći. Pravi čida. Evo sad ću samo da snimim. Jednu drugu gričku, a ti čet. Gdje smo te? Donesi ovako, to ali izgleda se kontajno. Zatvori tamo. Noć, evo ga, uzete. Ne. To kad počneš da jedeš, to gotovo. Menja brzinu. Evo ga pravi čida. Ćemo s njim idemo. Lubi. Pazite vi. Onda ne smije da se stoji, ili ono stvarno nije bezmedno. Ali oni nemaju vodu. Ej, tu nešto. Pa i ovo je isto čida kao oni, samo su zeleni. Evo zeleni.
Ma šali se, ma. Znači ja... Ja želim da... Ne vidim ga. Sad je, Evo ga, Nina, tvoja. Njihov je bolji. Mnogo bolji. Ne bolji, nego... Mnogo. Mašu. A šta možeš da mi... Ček, ove dve nisu. Oni su tu stali samo što slika. Oni su uvatili krivinu. Moguće ne zadođe u voz kad je ovo zatvoreno. Ma nisu ne. Nisu zadovoljni, vidiš da ima tamo. Više oni tamo. Čuj se malo. Eno ga govori.